Policija je javila hitnoj pomoći da se u stanu na Voždovcu dogodilo ubistvo. Doktor Ognjen Jeličić odlazi na mesto nesreće. Ispred zgrade nas je dočekala patrola MUP-a. Ovuda, momci, alo! Bilo je dosta sveta, ulica je bila blokirana. Ispred stana nas je dočekalo uniformisano lice i rekao nam je da se radi o dve javne ličnosti. Ušli smo u oskudno osvetljen stan i zatekli žensku osobu tik pored ulaznih vrata, praktično naslonjeno na vrata, sa prostorom rane glave, nije davala znake života, nije imala ni disanje, ni srčanu aktivnost i po količini krve koje je izgubila, bilo je jasno da nećemo moći ništa tu da uradimo. Takođe, metar i po dalje udaljen od nje je ležao muškarac, mlađih godina, takođe sa prostranom ranom glave i dosta krvi na podu oko njega. Ukoliko se radi o smrtnim slučajevima, znači potvrđenim smrtima, hitna pomoć tu završava svoju delatnost, piše potvrde o smrti i prepušta slučaj dalje nadležnima, odnosno policiji.